Сине, време е. Војници! Австрија нам е без повода објавила рат. Хоће да нам униште све што имамо. Да нам поробе отачбину. Е, бранит ћемо се до последњег човека. Јел то јасно? Јасно! Како се зовеш? Стеван Јаковљевић, професор биологије. Ово је још једна, али овај пут да буде више месеца. Slavine. Stevan, sine, otačbina je važnija od naših porodica. Razumem. Contra de braço.